1, 2, 3, 4. Štart na kraju. Još jedno. 1, 2, 3 i 4. Posle ovoga i ovoga, treba vam ovo. Ovaj pad. Taj pad vam daje zamah za šta? Šta putira posle tog pada? Znači, to se izgleda u stvari ovako. 1, uvrni, 2, 3, 4, da se ne spustio nogu. Spustio nogu i stiže ga štap kad ja već stojim u zemlju. A ne radimo ovo. Ovo nema šansa da. Ovo jedin može malo da bude pa ovo da bude spustio. Zato je štap bio tu. Ovo je uvrni, ovo je još ovdje. Nikde nije otišao. Ovdje je štap. Za slučaj da on krene drugu ruku. Vidite kako sam skinuo ovim zadnjim krajem. Pa možda sledi ovo, možda sledi ovo, nije uopšte bitno šta, zarobio se. Znači, ovde je vršni, iako ste da istrgne ruku, ovo mora bude ovo. I za sve vreme je to ovo. I sad ide, u suviše blizu, kod udara ovo. Tako je.